treba to nisam više. Ja pa pa to baš to su kupale. Pa lepo, da. Da, da. Idemo Che bre sta pensato bombono, le cattive non nasce da ricco. Nemam bre. Može jedan aplauz podrške da prebacimo. Tragač, ja samo tražim nebo, tamo gde niko ne zna da postoji. Okove da razobručim, koje niko ne vidi, tela lomljivog. Putujem vremenom, gde sinovi nasleđuju sudbine očeva. Hoću da odem, u zaludno. Opet se vraćam na mesto zločina. Dragi prijatelji, pomaže Bog. Bog pomogao. Malo vas je, ali ste nam dragoceni. Tako da se ovde osjećamo kao stvarno prijatelji, a mislim da to i jeste. Kao što znate, večeras predstavljamo jednu knjigu poezije. 1. septembar počinjemo poezijom. U pitanju je knjiga Tragač. Izdanje Kulturnog centra Kruševac, autor Goran Ilić, koga smo upravo čuli, i još jedan aplauz za njega. Šta da kažemo, to je knjiga koja se pojavila nedavno. Da je za tu knjigu, naravno, mi smo izdavači Kulturni centar Kruševac. Dosadašnji direktor, magister Miroslav Smiljković, je za izdavača potpisao ovu knjigu. Urednik sam ja. Ana Bašić je uradila korici i prelom i eto da pomenemo i štampariju Satici i Krnjačka banja sa kojima veoma dobro sarađuju. Moram da kažem nešto pre nego što pročitam kratku biografiju našeg autora. On je upravo radio onako kako bih ja volela da rade moji saradnici i kako bih volela da sarađujem. Čovjek je radio sam, a onda bi povremeno došao i proverio to što radi, da li je to dobro, da li tu treba nešto da se izmeni, šta tu treba u stvari dalje, kako dalje. Onda smo objavili i proverili to u časopisima, onda je to obelodanio u knjizi, opet uz moju podršku. Ništa on sam nije, kako to umemo da kažemo, gurao, nije bio ni malo agresivan, nije bio ni malo... Bio je dovoljno ambiciozan da se knjiga pojavi. E sad, pitanje je zašto se ova knjiga pojavljuje kada je on već eto, čovjek u nekim ozbiljnim godinama kao i ja, pošto smo mi isto godište, smijem da kažem da je u ozbiljnim godinama. I to ima neko svoje, verovatno, objašnjenje. Ne zna se koje vreme pravo za koga, ali mislim da ovi stihovi, zaista ova knjiga i ovaj sadržaj knjige opravdava i to vreme i sve to što je on proživao i što je tu ispleo i što možemo da pročitamo u Tragaču. Kažem, eto, on je pravi primer kako treba da rade ljudi koji hoće da sarađuju sa nama. Dakle, on je nešto i učio. Mnogo je sam radio, bio je umeren, odmeren i od toga je ispala jedna dobra knjiga. I još nešto, on se sekira malo što je knjiga, ima 24 pesme, nije nešto impozantna po obimu,
ali ja mislim da je to knjiga koja odgovara ovom vremenu. Možete da stavite u tašnu, možete da je ponesete negde gde god krenete, možete da otvorite bilo gde da pročitate neku pesmu, možete sutra da nastavite, možete da se vratite opet toj pesmi, jer stvarno mora poeziji da se čovjek vraća da bi to razumeo. Jednog dana će biti sasvim jedan utisak, sledećeg dana neki ko zna kakav, nešto novo se otkriva, tako da ona i po svom obimu odgovara vremenu u kojem je nastala. Mislim da se ljudi sada i plaše velikih knjiga, možda i ja sama, jer zaista toliko imamo sadržaja i ponuda sa svih strana i u medijima da prosto ne možemo da stignemo da čitamo knjige od 500 strana, možemo, ali nam to nije ni malo lako. Tragač nema mnogo strana, ali traži udubljivanje i to je, mislim, jedno korisno provedeno vreme. To ćete i sami proveriti, knjigu svakako preporučujem. A da kažem nešto o njegove biografije Goranove, kako je on to sam zapisao i rekao o sebi. On kaže, rođen sam 1963. u Kruševcu u radničkoj porodici. Osnovnu i srednju školu, gimnaziju Bosa Cvetić završio sam u rodnom gradu, gde sam i objavio prve stihove pod sugestijom profesorke književnosti Dobrile Bujak u književnoj omladini Kruševca. Želeo sam da se bavim umetničkim radom, ali zbog materijalnih okolnosti nisam uspeo da se tome posvetim ranije. Objavljivao sam u edicijama Zajednički uzlet, Kluba radnika pisaca, Časopisu Bagdala i Putevima kulture. Bavim se i slikanjem ikona. Završio sam Višu hemijsko-tehnološku školu u Kruševcu. Ja bih sad postavila pitanje šta je to bilo tako jako i tako važno da uprkos tome što si bio potpuno usmeren, kao što reče, životno u drugim pravcima, da ipak, evo, u nekim godinama zrelim napraviš knjigu i šta je to presudilo, a to da čujemo. I možemo još jednu pesmu da čujemo. Hvala, Jelena, što si ovako lepo ovoj knjizi iznela u meni, a na tvoje pitanje ne mogu baš konkretan odgovor da dam. Možda bi odgovor bio dekadentan i na neki način u ovom vremenu gde samo postoje neko slavlje, tako nešto. Bio sam posvećen nekoj vrsti traganja za sobom i borbi za materijalne uslove. Uvek sam bio posvećen umetnosti od svoje srednje škole i tako, ali da bi nastala neka knjiga potrebno je imati ljude koji su u društvu, koji su književnici i tako, čovjek koji nije završio neki fakultet društvenih nauka ne može sam sa svojim mogućnostima da stvori neko delo kao što je zbirka pesma, nego mora stalno biti sa nekim ko se to profesionalno bavi, kao što je jedan. Dobro, to da mi je posao, a mi se pomalo mešamo u svoj posao. Dobro, ja bih se volao da čujemo sad i tu pesmu Putnik, koju nekako mi ide uz ovu pesmu Tragač. Inače, neki drugi naslov je bio planiran, ali ja sam ukrivao što je ta pesma Tragač i naslov na ovoj knjizi. Mislim da je to originalno. Putnik. Šta sam to učinio sa sobom? U požaru uma. Magnovenjem jesenje muzike. Tražim ljubav koju nisam prepoznao. Šta sam to učinio sa sobom? Ne umem da se vratim. Nežnim rukama majke. Ostadoh večno da lutam putanjom sunca. To je bio Putnik, a nama će naši gosti iznenađenja, pošto smo rekli da je ovo muzičko-scenski performans na neki način, pomoći da mi malo putujemo sad, jel' tako? Da. Miljana Gagić i bend koji još uvek traži ime. Tačno je. Tu je Bora Đorđević koji mi je zabranio da ga pomenem, a ja ću bar da ga pomenem. Moj kolega i legenda i više od toga. Izvolite. Krenut ćemo sa pesmom Sodar, Cesarije Vore. Ajmo malo aplauz. Muzika.
estradas caminho longe, esse caminho passando meio. Quem mostrado esse caminho longe, quem mostrado esse caminho longe, esse caminho passando meio. Saudade, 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 és minha terra, se a me clama. Esse caminho pra Santo Mê. Quem mostrado esse caminho longe, quer mostrado esse caminho longe, esse caminho pra Santo Mê. Saudade, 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 és minha terra, se a Niclão. Se vou esquecer, vou te esquecer, Artemia que vou portar. Se vou escrever, vou te escrever, se vou esquecer, vou te esquecer, Artemia que vou portar. Saudade, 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 és minha terra, se a Niclau. Saudade, svoje čitanje ove knjige, neće to biti dugo. Naslov je Za tragača. Za kim ili za čim traga junak, zamišljeni lik ili autorov alter ego u ovoj knjizi? Da li traži nedosegnutu ljubav, nevidljive okove kojih se treba osloboditi ili traži samog sebe u nečijim očima? Koga traže ljudi slomljenog srca? Koga žele da oslobode iz tamnice, iz krletke, iz kaveza sopstvene ljubavi, iz tamnih predela duše? Moglo bi se možda reći da, prateći tragača, čitalac otkriva hroniku usamljenosti, kao što smo čuli i u ovoj pesmi, nešto slično. Tragač razotkriva tamne dubine usamljenosti, zatrpane ljubavi, užarene slojeve bića. To je putnik koji luta za suncem i za ljubavlju. Kao i svi, kao mnogi ljudi koji su to sebi priznali, on traži izlaz iz samog sebe, iz zamke sopstvenog života, iz sudbinskih i nasleđenih senki, iz zastrašujućih snova. Ova knjiga prati sazrevanje jednog čoveka, preobražaje koje on kroz muke i različite spoznaje sveta oko sebe i samog sebe preživljava i nesebično deli sa nama. Goran Ilić je svoje stvaralačke spoznaje zaokružio u knjizi Tragač, koja je i vizuelno naslovnom stranom koju je dizajnirala Ana Bašić, asocira na thriller. Ali Korica na poleđini nam nudi vizuelno rešenje, moguće razrešenje i cilj traganja, to je ženska figura na osvetljenom putu, misteriozna žena koju treba da pronađe tragač. Koliko zavisi od njega da li će je ugledati i prići joj, ostaje da promišljamo i da sami rešimo zagonetku. Da li će tragač pobediti svesne i podsvesne strahove, strepnje i senke prošlosti? Da li će dosegnuti ljubav? Melanholična raspoloženja preovlađuju u ovoj knjizi kao jesenje boje, kao u stihovima kojima počinje pesma Glas senke. Ispod granatog oraha, jedna potamnela klupa,
od kiše i zraka vrelih. Stoji i čeka korake tvoje. Stvaramo sliku za raslogu travu starog dvorišta, utonulog u prošlost i uspomene. Svaki čitalac reklo bi se ima neko takvo dvorište zapamćeno i sačuvano u slikama detinjstva i mladosti. A pesma se zatvara kao ta stara napuštena bašta stihovima. Da li ćemo se opet sresti nekad u večnosti? Imati dom, miris hleba i reke, i Boga milostivog. Metonimijska zamena za sreću, ljubav i miran život jesu te reči, simboli. Dom, miris hleba i reke i naravno Bog, milost Božija. Tako jednostavno, elementarno, primarno ostvarivanje osnovnih ljudskih potreba, a tako daleko, nedokučivo, izgubljeno, razvejano, kao oteto. Ko to otima naše skromne želje? Ko to osujećuje mogućnost normalnog življenja? Ko nam je kriv? Ovo pitanje ćete možda iskopati iza tamnih slojeva kojima se primakao tragač u knjizi, ali odgovora nema. Da li smo svi deo te reke koja protiče pored nas, koja je deo nas i čiji smo mi deo, ali ona nas pretiče i odlazi dalje kao vreme koje ne stoji i ne čeka nikoga. Kao u pesmi Peščani sat. Večnost je brža, bar jedan korak od tvog glasa. Treba još dodati da ova knjiga i zvukom, rečima koje se nižu u stihovima kao lestvice na nevidljivim tvrđavama, da i zvukom, dakle, asocira na purpurne, katkad vatrene, a katkad zagasite boje vina i romantičarskog bola koji se prenosi čitanjem, gledanjem, traganjem i čekanjem. Svedeni izraz, izbrušeni stih, treperava osjećajnost tragača, vode i čitalca nekim usponima, skrivenim i vrletnim. A tamo negde, gde uvire stih, tamo pesnik otkriva nedorečenu ljubav, milost i najkraći put do spasenja. To je ta reč u knjizi. Ja bih htela da te pitam vezano za pesmu koja me podseća na pesmu Annabel Lee Edgara Alana Poa, a pesma ima drugačiji naslov, Song, je li tako? Song. Kako je nastala? Pošto je stvarno odskače nekako je sasvim drugačije i liči na tu atmosferu i čak i zvukom i imenom tim na Edgara Alana Poa. Da li je to neka asocijacija ili tako? Pa ja sam Jelena Edgara Alana Poa čitao još kao srednjoškolac, ali njegovi stihovi i njegova intonacija u pesmama je možda ostala zauvek u meni, tako da kao neki vidovnjak ti si predvidela ono što sam ja nosio na neki način u sebi, Edgara Alana Poa, naše pesnike s kojima sam i pisao prve stihove, Disa, Desanku Maksimović, Dušana Matića, Milana Dedinca, Oskara Davića i tako da ne nabrajam dalje, našu pesnikinju koju veoma cenim po njenom delu, Veru Majsku. Pesme koje sam pisao pre i sada razlikuju se po stilu, ali je ideja i suština svih pesama koje sam pisao isto. Ti si to lepo sada ovoj kritici rekla. To je posao kritičara i urednika da bude, da izgleda kao da je vidovnjak, a nije. Nije stvarno. Dobro, sada da čujemo naše drage saradnike, oni će da izvedu onako, na svoj način, nešto iz ove knjige. Miljana Gagić i Nikola Ristić. Tumačenje reči, imena. Nijedno ime ne može da se napiše suzama, a toliko je imena koje se dodiruju prstima. Slepilo. Slepom oku svaki zid je prepreka. Zanos. Ludi zanos. I samoj reci menja tok. Zablude. U vatri sjajnih zabluda hteli bismo sve da stvorimo sami. Slavuji. Slavuji su slepi kad plaču u tami. Milost. Drška noža ispod devetog rebra čeka.
na tvoju ruku najkraći put do spasenja. Cveće. Daću ti cveće ko mak opojno i slepo ko zimska noć kojom se gase groznice. Slomljeno kao snovi umirućeg pesnika. Cveće belo što raste na pučini onih kojima ljubav nije odgovorila. Snevano u žeđi Sahara i cveće krvi moje postelje. Strepnja. Ne pričaj mi usamljenost mokrih ulica predgrađa. Ne kaži mi varke plavetnila, anđela što dolazi zbog kafanskih dama, nasmenih u zadimljenom uglu, u noći tužnih kiša. Ćuti. Ulični pesnik ukrašće mi reči, jedan prosjak na trgu poklanja oblak zlatnog praha, parovima što prolaze, vetrima što raznose strah. Ne pričaj mi, jer s njim bat koraka još nerođenih tragača mog bekstva. Anđela što nahodi i spušta usne na gorke usne ironijom večnosti. Mogu li ja da postavim jedno pitanje pre nego što čujemo pesmu? Pošto sam ja veliki ljubitelj ljubavne poezije i sama pišem neke pesme, interesuje me kako dolazite vi do inspiracije, da li je to neko lično iskustvo kroz koje morate da prođete, da li su to putovanja, da li je to možda mašta koja radi dok pišem u ljubavnu poeziju. Mene baš interesuje to. Miljana, uvek je lično iskustvo, nikad ne može biti iskustvo nekog drugog. Ali bolje imati iskustvo koje će na neki način biti pesma koja se peva i koja neće biti nikad napisana. Tako možemo da kažemo da je ta pesma zaista ona pesma koju pevamo i koju ćemo pevati nekad u nekom kraju koji neće biti opet kraj. Ljudi slomljenog srca. Ljudi slomljenog srca hodaju ulicom. Pogled im bludi s lica na lice. Nadajući se da će u nečijim očima ugledati iskru svog bića. Ruke su im nemirne, ko kapi vode, s visokih hridi, što traže smiraj u nedrima zemlje. Toliko stoleća oni su isti, dok sede sami za stolom, ostavljaju vrata otškrinuta, očekujući da će doći neznani gost i zauvek biti tu, nekim čudom zarobljen. Odjek ćutnje. Sam, sama u svojim olujama, bičevima sećanja po crnoj grivi noći. Kao da opet stražarimo na trošnjim vratima stare kuće. Kao nekada kada su nas ostavljali same svečeri i znamo da moramo rešiti zadatak bez dobrog diva što drema u kutu. Da strepnje naše sve na svoja pleća iznese. Savija se stara staza, spržena od sunca, kao reči koje ti nikada nisam rekao, stoje teške i peku. Nisam mogao ili nisam smeo, reči uzaludne, a neizbežne, kao reke koje nikud da oteku, mučeništvo noći. Prelazimo
idemo u Španiju. Čućemo pesmu Luis Casal, Historia de un amor. Takve da napravimo neki korak dalje. Zapravo, ako na nekom ovakvom događaju nemamo iskorak, ako se uvek dešava isto, sve je očekivano, onda to je priličan promašaj. Šteta za one koji nisu bili tu. Ali dobro za nas koji smo tu. To bi bilo to. Ja sam sad zamolila autora da, eto to, da ne bude samo priča o asocijaciji Edgara Alana Poa, nego da čujemo tu njegovu pesmu koja ima neku muziku takođe. Taj song. Možda će to da inspiriše Boru i društvo i Miljanu pa da napravi muziku. Može se desiti. Song. Sve manje sam s tobom, otkad hodaš putarima bez raskršća, moja mala Li.
Još se raduješ dok ti donosim samo pregršt laži, skupljenih po čudnim predelima sveta. Da li si videla ptice, one lude ptice, sa mesečinom i zelenom zemljom? Da letimo, nigde nećemo stići, ko ptići nevoljni nad horizontima usnuli. Moja mala Li, hajdemo na prugu. Bulke imaju ocaj meseca, bosa i varljiva, mahaćeš vozovima, dok sneg se topi i trava raste. Zaspala ko prozračne dojke, zemlja i crveni dim vrba. Kako sam te voleo, iz tame u tamu, u kratkoći vremena i jutra, moja mala Li. To je dokaz da je poezija zapravo muzika. I sad, da li da pročitamo pesmu za kraj koju ću ja pročitati po svom izboru? To je poslednja u knjizi, ali ne i poslednja koju je napisao naš Goran Ilić, koji te kako sprema, tako? Da. I kaže, eto, ti si me naterala da bude to kratka knjiga s obimom, a ja imam još pesama koje se slažu, međutim, ja sam za to da to bude onako neki ekstrakt, nešto stvarno što je isklesano i što maksimalno je dorađeno, a za sledeće izdanje može da bude i dopunjeno, zašto da ne? Pošto ono nije veliki tiraž, naravno da je autor sam sebi sponsor, takva su naša vremena i takve su naše sudbine. I sad, Boro, da li da pročitam pesmu ili ćete vi da svirate instrumental? Šta? Prvo pesma pa instrumental. E, i onda bi to bio kraj, a nije kraj druženja. Knjigu, naravno, možete da nađete u holu Bele sale ako želite, a ja vam je preporučujem. Knjiga se zatvara ovom pesmom, Peščani sat. Uvek kad izgovoriš njeno ime, večnost je brža, bar jedan korak od tvog glasa. Kako da vratiš vreme što neizbežno nadolazi kad je večnost iza tebe? Juče krhko raste u sledećoj noći. Isti smeh, ista radost i čekanje, pepeo što odnese vetar jutra iz odaja trajanja. Kako da izmeriš, kako da nađeš, kako da umesiš hleb što život znači? Kad nikad raščistio nisi s tim da si baš sad i ovde ili samo slutiš da ćeš jednom ovde biti nepokoran i sam. Tvoja pesma još nije ni počela, nećeš ni stići da je ispevaš. Večnost je bila brža od prskanja reči, od ljubavnog talasa.
hvala svima što ste bili tu, svim dragim, svim prijateljima, svim dragim i bliskim ljudima, oni znaju koji su sada tu, a moramo i red nalaže da se zahvalimo i našoj zamjenici gradonačelnika Vesni Lazarević, što je odvojila svoje vreme jer žena je prezauzeta istinski, ali je ipak ovaj petak večer provela sa nama i hvala i njoj. Hvala. Tako da, hvala svima, još jednom i čitajte tragača, možda pronađete nešto što niste očekivali. Šta su te radili? Gotvi dan!